lože povom. Što je dobra kafa. A znaš koliko je dobro, ovo je burak, čisto desetka, prstići da poližeš, majke mi. Ti mi daš malo? Pa ne mogu ti dam ni malo, znaš zašto, zato što ti dumasiš dokumentaciju pa će čiča posjeća na ljudi. I stvoje ruke role, malo. I mnogo si mi se vratila, znaš, zato što sve gledaš te tu ganjive oči, znaš da će da dobiješ, ajde, zi. Ovo, super. Desetka. Ajde sad da mi turiš jednu kafu, zato što sam ja tebi dala burak. Ne mogu, Rozo. Što? Nema više, bila jedna kašička, to se našlo kod ovog baksuza u fioku, ja znam. Sam pa pokvara, samo ide tako skuplje po agenciju i šta. Alo. Pa ko bi drugi bio nego Roza? Dobro. Dobro ću da kažem Čiču i da ga islednik ispituje. Kod islednika je. Ko je bre kod islednika? Pokvaren čovek, sotir, ispituje ga islednik. Od uvek mi je bio sumnjiv. Jo, da neće nešto da se izlaje za nas od agenciju. Pa nema koja, mi smo ispravni. Jo, pa znam, a znala sam da ne u redu što ga Čiča primio. Ne u redu, Muljča ne znao ni ko je, ni šta je, ni odokle, ni šta radi, ni ko je oće. Njega bi dao ime za babu. Jo, što je najvažnije, zato ja sve pitam ime na babu. Jo, ne ispituje ga njega džabe islednik. Znaš ko je Rozo? On mi je sumnji bio od prvi moment. Nije li on slučajno ovaj državni neprijatelj broj 2? Nemoj to da mi pričaš, Muljče, moram pa da će mi zapadno. Pa da je pobegao državu da se krije ovde kod nas. Ali ne samo da se krije. Nemoj da pričaš. Nego i da ne špionira. Joj, ne veruješ da mi zapao ovaj burek? On je tačno znao, da ti kažem, od sam početak je znao da naša agencija raspolaže sa tajni podaci. Yes. Namerno došla rđa kao da ponudi onaj pokvaren Napoleonov gramofon što ne sviri. Pa šta će nama, pa slušaj ga ti kad ne sviri. Pa on što ga ne slušao? Pa što ga ne Intuitivno da uradi kod nas. Da, bome, jeste. Znaš šta, ćemo uskrojimo kapu Miko Dojku. Kako? Na teramo Uljku da ga istera. Jo, to je. Prosto, pa nisam ja džabe studirao 5 godine ovaj menadžment. Tako je, Buljče, tako je, tako i se studira detaljno. Ako treba još 5 godine bi studirao, ne sam jako neki. Trange, frange, na dve, na tri završe fakultet i ništa ne znam. Ja studiram, brate, da budem ono što se kaže elokventan. Elokventan, tako je. To je. Kuda je taj neradnik? Radi on, radi. Ne radi? Radi kod islednika. Kod islednika? Pa ne znam, Čičo, kod kakvog islednika znam, samo da zvao neki čovjek na telefon. Kaže, sotir mi je kod islednika, ispitujemo ga i čim završimo će mi ga vratiti. A taj ne radi od glava, ne normalno. Ne, normalno, dibidus. On je taj koji potkopava temelji na našu renomiranu agenciju koja dananoćno radi na tome da se ovaj namučeni, napaćeni narod uvede u evropske transatlantske integracije. Kako te pitam nešto iskreno, poznavaš li ga ti njega? Koji mu je tata? Poznaj ga koji ti. Rozo, donese li ono one personalne dokumente? Ne, Dono, Čičo kaže, ne stali mu u poplavu. Poplava je bila pre 20 godine. Ajde, kaži mu da u roku 3 dana donese sljedeće, piši. Kaži, Čičo. Uverenje od doktora da je normalan da ne stare od 6 meseci. Onda, izvod iz matičnu knjigu da ne stare od 6 meseci. Uverenje o državljanstvu da ne stare od 6 meseci. Jednu sliku da ne stare od 6 meseci. Uverenje iz koje će vidimo u koje zatvore ležao da ne stare od 6 meseci, svi pasoši, iz koje će indiskretno da zaznamo za koju stranu silu radi. Sve sam popisala to, Čičo. Za koju stranu silu radi, uviko to ne znam, ali da radi sve po šifre, to je znam sigurno. Kad sam uzimao kafu iz Sotirovu fioku, video sam papirče i na njega samo šifre. Iz 0 u 1, iz 1 u 1, iz 1 u 2, iz x u 1, iz x u 0, iz fix, iz fix, iz fix. Da li se fiksa, da li se drugira, šta li je? Sportska prognoza, Muljo. Bila bi uviko sportska prognoza da na vrh papirče ne piše kupus. A, mora podhitno da se ispitava zvoje, da ne sosteli personalni dokumenti za sasnivanje radni odnos. Ne smo doneli Čiča sarno. Odmah da donese, to ću da proverim da niste možda dvojnici novi moji rođaci i Rozu i Mulju. Mada je teško da se nađu takve kopije. Nema šanse, garant. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Kojim dobrom kolega Miodrag? Da je dobro, ne bih danas bio ovdje. Mogu da sednem? Može, može, kad ste već seli, ali pod uslovom da ne špionirate i ne kradete ideje. Ja da špioniram. Agencija Miodrag i unuci uživa veliki ugled. Dolazim, nažalost, sa veoma lošim vestima. Primećeno je kretanje jakih policijskih snaga oko naših agencija. Dakle, neko se sprema da nas likvidira. Za to Anđelko dolazi non-stop u našu firmu. Povezan je sa Sotirom. I sa Rozom, i to na bračnu osnovu. Laže, Čiča. Znam ja da se mi slažemo oko rogovi u vreći, ali vreme je za neprincipijelnu koaliciju. Predlažem da potpišemo pakt o nenapadanju i o razmeni špijunskih informacija. Mi je, draže, ako je dotle došla Zetija, pobratimo, znači da je sve u državu propalo. Ajde da vidim koje špijunske informacije daješ za početak.
Jesu li joj poverljivi? Ako nisu, da ih pošalješ malo kod mene u agenciju na praksu. Za početak ću ti pošaljem Sotire, a sad da čujem tu tvoju tajnu informaciju. Uskoro dolazi u tvoju agenciju tajno lice u koje ti uopšte ne sumnjaš. Doći će sa zamaskiranim oružjem. Potkupio ga je strani element, kome nismo saznali ime. Ima zadatak da vas sve pobije i ukrade kapu. I mi za tebe imamo tajnu informaciju. Kapa je nestala, a tom stranom elementu smo poručili da potraži kod tebe. A vidim ja da smo mi ovdje pobrkali kape, ali to ćemo da raščistimo nekom drugom prilikom. Dakle, pristajete li da potpišete ugovor o saradnji i pridruživanju? Prihvatamo. Ako tajno lice bane kod tebe, odmah javlja i naša legionarska formacija ima da ti priskoči u pomoć. Ako prvo nabatne nac, upadaj sunuci. Idemo na neutralno mesto. Kod Trenče u kafanu da potpišemo tajni pakt. Idemo, Razo, ne pušće nikog sa zamaskirano teško naoružanje, a ti, Muljo, za svaki slučaj pretresi Sotira. Ujko do golu kožu. Da li hoćeš da me pustiš sa nešto da ti uradim? Šta? Pa da ti slušam opet škembe, hoćeš? Ajde. Ajde. Čuti sad malo. Jo, a šta si danas jeo? Jagnje. Jo, majke mi, evo sve se čuje radi ovako, me, me, me. Dobar dan, kako smo danas, u kom je mesec? O, stoj, stoj, nemoj da si mrdno, ću tu pucam, da kažeš gde si bio. Šta vam je? Šta nam je? Ti će da mi kažeš šta nam je? Pretres, Muljo, novi propis. Ruke na astal. Ajde, šta je ovo? Ajde, ajde, teraj ga tamo da držim na nišan. Ajde, šta ne, širi ruke. Čekaj. Ruke na stav, ruke na stav. Ču tu pucam sad, je li ima nešto? Čis je? Okreni si sad ovamo, okreni se ovamo, ču tu pucam brže malo. Da kažeš gde si bio i šta si tražio kod islednika, odmah. A vi mislite da sam ja bio u policiji? Nego, gde si bio? Pa ja svoju ženu zovem islednik i sleđuje me svaki dan. Gestapo je za nju bio pionirska organizacija. Ma nemoj, a ono cedulče pa navrnja ga kupus, pa onda 1, 2, 3, x, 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 narkomanu jedan. A to vas boli. Ona mi dala pare da kupim kupus, a ja uplatio sportsku prognozu. Sad sam Švorc, moram da čekam novu platu. O, znaš kad ćeš taj kupus da potkiseliš? Na Svetoga Živka. Završili smo s karijeru. Kumana Ranzo, propala svirka? Svirao je mnogo kratko. Tačka je turena. Ne može to tako. Na moju Oliveru svirno samo jednu melodiju, a na Kuma Javorku ceo koncert. Ako misle o trubu, ona je od osjetljiv materijal. Ne sme da se preopterećuje. Ma nemoj bogati, pa i moja Olivera je od osjetljiv materijal. Nemoj da se sekiraš, ljubite baba. Zato tražimo i razvod, i alimentaciju, i odštetu štete. Joj, da gu ne je pretupaja, moja Olivera bi danas bila zvezda na truba folku. Jeste, molim suda za sedam, neću čekam ni minut. Zaseda veliko rezervno veće. Predsjednik veća, gospodica Roza, porotnici su gospodin Sotir i gospodin Mulja. Molim porotnike da zauzmemo svoje mjesta. Da li su porotnici zauzeli svoje mjesta? Tu jesu. Suđenje može da počne, Olivera, da čujemo tvoje viđenje događaja. Pa nisam ja vidjela događaj, posmatrala ga je baba Neranđa sat vremena. Uvatili smo ga na delu sa kuma Javor. Ako uvaćena na telu, da se razvede odmah. Roza, ne na telu, nego na delu. Isto je to. Gospodine Obrene, da li ste razumjeli šta vam se stavlja na teret? Pa ne je bio baš neki teret, gosan sudija. Za ovo što je baba gledala kroz ključavnicu, izjavljujem da ne je tačno. Šta ne je tačno? Švalerašu jedan pokvareni privezni. E sa sat vremena gledala kroz ključavnicu, a ti radiš fizkulturu, a? A ja jadna, svi mi brava, odrljala i veđe i obrve. Molim sud da utvrdi kakav je ona stručnjak za bravariju. Pa pošto se ti razumeš u bravariju, kurvaru, objasni. Pa ću da objasnim sve kako je bilo pored. Ne je bila švaleracija, nego situacija. Nema li ovdje mlađe od 18 godina? Pa nema, Obrane, više. Ja sam baš pre 3 dana proslavila rođendan. Jo, ja sam. E, onda mog da pričam. Ovako je bilo. Kuma Javorka jadna, ima žena problemi u brak. Ona je treća žena na kuma Mošu. A mlada i neiskusna, pa ne umena kuma da zadrži pažnju. Pa je došla kod men da joj ja kao stručnjak za tu oblast daju ga. Ja dam savjet. I dade li mu ga? Pa trudio sam se čovečanski. Objasnio sam joj svaku propoziciju. Sa fizički primjer, pa neće biti samo teorija. Živi da mi neste. A ko zna kroz koju je ključavnicu ona gledala? Ja, pustite mi da ga utepam, molim! Polako, Neranđa, polako. Molim, prvo rezervno veće da ustane. Da li ste doneli odluku, ima nešto da dodate? Da se dovede kuma Javorka na lici do mesta ovde. I da se izvrši rekonstrukcija događaja. Prihvatam, al pod uslov da se zapuši ključavnica, da bi ja imao nesmetani uslovi za rad.
Eto mene na pravo mesto. Pa kao i uvek, Risto. Da, došao sam da vas zamolim za pomoć. Hteo bih da sačuvam našu narodnu tradiciju, a i naš narodni duh. To nam je zadatak broj jedan. Ne, država može da propadne, ali tradiciju ne damo šipak. Čitava problematika se bazira na jednom pročitanom tekstu, gde jasno piše da se vojska ukida. Što znači, ko će da služi oće, ko neće, ne mora. Pa to ti, Risto, ta današnja globalizacija, militarizacija i konzervacija. Da. Samo što ja nisam došao zbog države. Ja sam došao da vas zamolim da mi pomognete u očuvanju lepe narodne pesme. Od koju pesmu se radi, Risto? Znate ono, moj, da izvinete, Milane. Moj, Milane, kad u vojsku pođeš, nemoj moju kapiju da prođeš. Nogom stani, maravico mani, neka puknu svi naši dušmani. Pa sad vi meni recite, ako taj Milan više nije u obavezi, ili neki drugi Milan, nemaš li ideja za služenje vojnog roka, zašto bi on prolazio pored njene kapije? Što drastično smanjuje mogućnost njihovog kontakta, a i svega onoga što sledi iza toga. Ukidanje vojske nije samo ugrožena nacionalna bezbednost, nego iz prethodnog rečenog natalitet. A tek što je ugrožena tekstilna industrija, Risto, zato što više niko neće kupuje te maramice za majanje. Da, da, ne mora samo to da propadne. Može Milan da služi civilno. A može, ali u tom slučaju spava kod kuće. Da, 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 ali kako će onda Milan da se obračunava sa dušmanima? Pa, ne mora dušmani samo da puknu ako je Milanče u vojsku. On može da generira Risti na neki drugi način. Može na jedan savremen, modern način. On može da iznervira dušmane. Moj Milane, kad u banku pođeš, s hiljadarku u kući da mi dođeš, nogom stani s milionče mani, neka puknu svi naši dušmani. I ja, Ju, Milane. Eve mene ponovo, gde je Spiridon? Kaži, Veselinka, koja te zanima, ja sam danas Spiridon. Kako je vaš osmi muž Živko, gospođa Veselinka? Sada ne možete si pokvareni da tako nešto pita ženu kad dobro znaš da će Živko da krepa za koji mesec. Ja ću da krepam za koji mesec, da se zna. A nećete, gospođo. Čim Živko umre, 50.000 evra je vaši. Pa za tih 50.000 sam i došla, on kaže da hoće da raskine ugovor sa vašu agenciju. Pa, Veselinka, mi će ga utepamo za tolike pare. Ma ja ću ga utepam za te tolike pare, samo moram da dokažem da sam nevina. Vi znate da je meni sedam muževa umrela. Jeste okruglo, kao sedam patuljaka, sedmorica mladih, sedmorica veličanstvenih. Ovi bili sedmorica mato i zapeh i onako svaj su izdrpani uf na ježince kad pomislim, nego on istražuje sada zašto su umreli. Pa meni kaže, kako su oni mogli da umru sedam puta, a ti ni jedan? Da li njihovu smrt dovodite u sumnju sa nekim ili nečim? Sumnjam na nekoga i na nešto, a to su kumovi. Sedam muževa, sedam kumova, ovi svi se zvali Pera. Pera? Pa to nešto govori. Govori, tu je spisak, sve da se istražuje, da se meni kaže. Ništa nisi kraj, sve će heroj Sotir sve to da reći. Da. Alo, da li je to stan kuma Pere zvani Petar? Da, pogino, pre dva meseca, u lovu sa kumom Perom. Primite moje saučešće. Lepo kaže naš narod, čim ti neko zasmeta, povedi ga u lov. Pero, kuku, pero, kuku, koji Pera? Kum Pera. O, kume, kume, ma koji je kum? Pa nemoj sad da preteruješ, Veselinka, kuku i Pera, jaj. O, kume i pero, kuku, kuku, kuku. Evo, ja ve molim da ćutite samo dok gospođa Milica kaže koje ima, molim. Ćutaću. Eto, vidite da je nerazuman, molim vas, zato idem se skrivljenim štiklama u propasti mi sve cipele ćuti. Šta je danas na repertuaru gospođe Milice? Ah, pa državno pitanje, znate. Ovako, ja tvrdim da u Skupštini treba povećati broj poslanika, a Steva da i ovaj broj treba smanjiti. Ja tvrdim da treba da ih ima najmanje 1000, a Steva da ih je mnogo i 50. A, da objasnim. Jo, Stevo, ćuti, molim te, ćuti. Evo, gospođa Milica, ako baš hoćete, brinite o mojim cipelicama, ja onako nemam pare da promenim ni štiklice. Molim za tišinu, pripremite svoje argumente. Reč ima gospođa Milica, posle toga neka se pripremi gospodin Steva. E, pa evo ovako, računica je jasna. Ako u Skupštini imamo 1000 poslanika, uvek će sala biti puna i nemamo šta da brinemo za kvorum, je li tako? 1000 poslanika će imati visoke plate i oni će dići standard bar za 1000 ljudi. Pa čekajte, to nije zanemarljivo, molim. Replika. Reč ima gospodin Steva. Ne, usvaja se, molim vas, prigovor. Po kućnom poslovniku ja pričam, on čuti. Znači, Steva tvrdi da treba da ima 50 poslanika jer su umanjeni pametni. Dobro, kakve veze sad ima pamet s poslanici? Pa evo nas smo četvoro. Da. Pameti sve manje. Stevica, šta ti bi odjednom? Šta se plašiš? Joj, Mikica. I zašto je mulja mene pretreso? Morao je, dobili smo izveštaj da će u agenciju da nam bane poznato lice sa zamaskirano teško naoružanje. Dobar dan. Ljudi, nije ništa lično, primoran sam, nemamo čega da živim. Sve jedno, znam da nije po zakonu, ali mora da se jede, pa kom kapa, kom čarapa. Čuš, čuš,
Prijatelju, imaš i ti dozvolu za to što nosiš u ruke. Svatili, ti si pravno lice, ukaži mu na pravne posledice. Gospod Pantelija, zbog ovoga se nećete dugo izvući iz zatvora. Ama ja znam da vi nećete da me prijavite. Lele, ujkovaće nam svi to treba. Ljudi, molim vas da izađete, žuri mi se da završim posao. Ti se žuriti, idi pa sutra dođi. Ama ne mogu, vi ste prvi na spisku. I da pozovemo policajca Anđelića. Nemoj da ga zovemo, čiči, njega ću tapati. Ko prvi iskoči, dobije pobišić. Pa ja ću onda ti skočim, dobar dan. Odlično, za vas imam najširi izbor, izvolite. Jo, čiči, iskoči da vidiš, ima i čarape i gaći pionirski maramčići. Roba iz Kine, zato što tamo jedino još ima pioniri. Kineska roba, jeftina, ali kvalitetna. A imam i bombu. Jo! Od robe...